Valjda znate koja su loka. Da. Danas moju suprugu Anu, neko to, danas se je rođena, ona 19 godina, i ja bih poručio svima ovo kafe za Valburgu. Molim vas ko će, ko želi, da nas pomognete, Alvida i Anu, moju suprugu, za par dinara, da nekidimo šarike. Ima moj supruga, valjda znate sami, da nisam valjda još ona ima sve. Šaljite, ako me volite, ako ne, malo opet. I trenutaka pijem večeras zbog moj supruga Ana, 15 godina. Svašta pišu ružno za mene, svašta. Ja sam. Daj malo o tome. Pišu svašta ružno za mene. U komentarima pišu sad svašta, da sam te ja okrenula protiv kafe Zale, vam tam. Sad slušajte pravu istinu, zašto je on zapravo otišao, uopće se ne radi, znači da je on zbog mene otišao. Ja znači volim je, prelepa je, nije, da izvinite, nije Srpkinja, nije Ciganka, nego Hrvatika, Osek, znači volim je, a to ne može, znaš kako može samo, po dve ruke da skloni, da je tera, samo ovaj gore Bog, volim je i ko mene mrzi, opet hvala, a ko me voli, ja bih rekao opet hvala, ali verujte mi, nek snima večeras ili sutra dan, tekst, pesmu, ili Bokser, najjači što kaže, ili Zeka, Velja, ko Sarmandi, ali ja dur više ne dolazim od toga. I ja bih poručio svima ove kafe, Zale nisu te više, ja bih poručio, ko gleda ovaj snimak od Adulja Loka, najjači u Srbiju, može da priđe sam, može da se slika, a slika moja košta već milione, nije bi rekao ni 500 dinara, ni 1000, da je sakiti. Ko neće, opet, čao, hvala. I pozdrav za sve fanove. Ide da vas pozdrav. Znači to. To je to, pozdrav.